pre svega da kažem, mi smo se ovde uključili u ovoj akciji. Danas, jedan dan je taj dan mobilnosti bez automobila. Znate da u Pirotu ima preko 15.000 automobila, što je jedna iščašena situacija, i znate da je Pirot nekad bio biciklistički grad. Mi smo sa Slobodanom Rančićem i sa Aleksom Živkovićem, takozvanim potrčkom, i ljudima iz sport centra napravili jedan tim i mogu da kažem da je glavni projekat biciklistička staza, prva faza, gotova. Mislim da to je jedan pravi mali gradski problem, o tome sam ranije pričao, i stvarno ima previše automobila, a malo biciklista. Znači, biciklisti imaju problem kako da se kreću bezbedno ulicama Pirota, a ne pričamo o ekologiji i o svim onim socijalnoj jednakosti koja se promoviše kroz biciklizam.